U ovom videu ću vam pokazati dve vežbe koje su mi pomogle da rešim problem među rebrima. Znači tu me žuljalo nešto među rebrima i otkrio sam dve vežbe. Prva je vežba za nameštanje pršenova u tom delu. Znači bolilo me tu između levih rebara i onda sam otkrio tu prvu vežbu. Ovako, stavim desnu ruku na glavu, a levu tu na leva rebra i ovako guram napred i rotiram telo u tu stranu. To je znači za nameštanje tih pršenova. Međutim, osjećao sam bol i dalje tu baš između rebara i onda sam otkrio drugu vežbu. Znači, ovoga puta stavim levu ruku na glavu, a desnu tu na rebra i povlačim napred i rotiram telo. I menjam položaj ruke ove desne da tačno namestim tu da me boli. Eto, to je to.